Biberče, narodna bajka. Nekada davno u jednom selu živeli su muž i žena koji nisu mogli da imaju dece. Žena se molila Bogu: daj mi Bože sina, makar bio veliki kao zrno bibera. Bog je uslišio njenu molitvu i ona je rodila sina koji je bio toliko mali da su ga prozvali Biberče. Iako sićušan, Biberče je bilo vrlo pametno i snalažljivo dete. Jednoga dana Biberče je reklo majci: majko, hoću da odem u svet i vidim šta ima iza brda. Majka se zabrinula: kako ćeš, sine, kad si tako mali? Ne brini, majko, snaći ću se. I tako je Biberče krenulo na put. Ubrzo je srelo kočijaša koji je terao kola natovarena senom. Ponesi me sa sobom, reklo je Biberče. Kočijaš je pomislio da je to samo šala, ali Biberče mu se popelo na ruku i skočilo u seno. I tako je nastavilo svoju avanturu. Putujući, Biberče je dospelo u kuću jednog bogatog gazde. Gazda je čuo kako neko šapuće u njegovoj kući, ali nikoga nije video. Ko je to? Upita gazda. Ja sam Biberče, želim da služim kod tebe. Gazda se začudi, ali mu je bilo zanimljivo pa je pristao. I jednoga dana lopovi su hteli da pokradu gazdinu kuću. Biberče je sve čulo i sakrilo se u uvo gazdinog konja. Kad su lopovi prišli, Biberče je povikalo: hej, budite oprezni, gazda ne spava. Lopovi su se prepali i pobegli, misleći da ih neko gleda. Gazda je sutradan otkrio šta se dogodilo i nagradio je Biberče. Ali ono je htelo dalje u svet. I dok je putovalo, palo je u reku i progutala ga je velika riba. Unutra Biberče je počelo da pravi buku i udara iznutra sve dok ribu nisu uhvatili ribari. Ova riba čudno zvuči, rekli su, i rasekli je. Na njihovo iznenađenje iz ribe je iskočilo Biberče. Posle svih avantura, Biberče je poželelo da se vrati kući. Kada je stiglo, majka je zaplakala od sreće i čvrsto ga zagrlila. Vidiš, majko, iako sam mali, snašao sam se u svetu. I od tada je živelo srećno sa svojom porodicom, znajući da je hrabrost važnija od veličine. Pouka bajke. Nije važno koliki si, već koliko si pametan, hrabar i snalažljiv. Čiča Miča i gotova priča. Slušamo priče, gradimo jezičku osnovu. U okviru online škole Čitaj za 5 radimo na učenju novih reči. Slušamo lepe rečenice, pratimo redosled radnje. Ukoliko želite da vaše dete lako i sistematski vođeno nauči da čita, priključite nam se. Lako ćete nas pronaći, na svim društvenim mrežama smo Čitaj za 5. I ne zaboravite da zapratite YouTube kanal Čitaj za 5.